dana i ne želim ovako da počinjem vlog. Uglavnom, danas sam snimam vlog. Zašto? Zato što meni napokon kreće letnji raspust. Vratila sam se iz škole i sada sa tatom idem do grada, snimam spot za Surila. Jedno čekam da vidim kako će to da izgleda. Nakon toga idem do IDJ studija na neki razgovor, tako da danas će biti jako zanimljivo i onda ću vam nastaviti vlog na sutra, jer sutra idemo na more i onda ću i to da vam snimam i put i dolazak i sve. Tako da vam javljam kada budemo stigli u grad. Stigla sam, u ovoj sobi smo snimali spot i inače ne znam da li vidite, ovde su kao posteri Surila, ali sklonili su, bilo je još nekoliko. Ovde je Suril. Alo, blogeri, šta imaš da im kažeš, jeli? Ja, ništa, ali imaš ti nešto da kažeš? Da najaviš pesmu i tako to? Sad će tas, pohoću to onda s mom za jedno dve nedelje, bukvalno hit leta, ono, sa vašom ovde drugaricom, ako znaš, povezujemo se jako, to je to, bro. Koliko se ti smire? Umrite, dušman. Umrite, dušman. Uglavnom, da, javit ću vam ja kada bude izašao spot, a sada idemo do Basivity Digital studija. Aha, u gasu. Tako da snimam vam kada budemo stigli tamo. Sastanak sa IDJ studijom, da vidim šta li to imaju isplanirano za mene. I skinula sam Karmin zato što znate da ja ne podnosim Karmin i da ga skoro nikad ne nosim, ali danas kao eto svečana prilika, to jest nije svečana prilika nego bitna prilika. Nije ni bitno, ne znam šta pričam. Uglavnom, idemo sada kući i ako se ništa ne desi, javljam vam se sutra kada budemo krenuli na more. Danas krećemo na more. Sada ću vam snimiti moj kofer, ali prije toga samo da vam pokažem nešto. Mi krećemo večeras u ponoć. Jel čujete ovo? Već znate o čemu se radi. What the fuck? Pogledajte molim vas koji pljusak je u pitanju. Ovo pljušti bukvalno. Pogledajte ovo. Inače da, uzeli su ove pištolje za more i ja sam gotova, bukvalno kad se budem sunčala ima da me ubije. Ovde je torba, naravno Nike, jer šta bi bilo da nije Nike stvarno. Sada ću da vam snimim sve što se nalazi u torbi, tako da sad ću da okrenem kameru. U torbi s ove strane imamo prvo moj neseser u kom je sve samo ne šminka. Zatim ovde imamo jedan kupać i drugi kupać i moju spavačicu, shorts, dve majice, kombinezon, još jednu majicu, shorts, komplet, još jedan komplet, još dva kompleta, haljinu ovu roze i još jedan komplet, zatim ovdje je jedna haljina, ovdje ovaj kao crop top Texas, Texas shorts naravno, ovdje su gaće, majice, mislim da nisam ništa preterano ponela, ali baš lepo od mene što sam sad sve raskopala i što sad moram opet da spakujem. Evo mene da nastavim vlog ovako raštupana i uspavana. Uglavnom, ma da, udari me, nemoj da ti glupo uopšte. Trenutno smo u kolima, Marko spava ovde preko mene, tu je i Ema. Sad stižemo u Predejane, uglavnom, krenuli smo jutro su 4, zato što smo se uspavali. Javljam vam se kada budemo na granici između Grčke i Makedonije.
smo nevrasno, ja sam pola puta prespavala, ovde je Ema koja se raspakuje na svom krevetu. Sada ću vam snimiti room tour, to jest apartment tour, i kad se uđe ulazimo direktno na trpezariju. Sviđa mi se što je sve onako... Sviđa mi se što je sve onako malo staromodno, znači ovde je trpezarija. Zatim ovde je soba u kojoj će biti mama, tata i mlađi brat, inače oni su već krenuli da se raspakuju. Ovde je terasa, ali fore što bukvalno ovo nam je cela terasa i ima tamo još jedan ceo deo. Pokazat ću vam kasnije i pogled, zato što se odande, to jest sa onog dela terase, vidi more. Zatim ovde imamo čivi luk, mene u ogledalo, ćao! Inače, moj brat je ostavio ovde ove pištolje sa kojima će verovatno da me prskaju dok se budem sunčala, ali nije ni bitno. Ovde je kuhinja i sviđa mi se isto kuhinja, baš mi se sviđa ovaj stil, znači sve je odrađeno top. Ema se ovde već raspakovala, napravila je svinjac, to je njen krevet, ovo ovde je moj krevet. Ovde nam je ormar, ovde je prozor koji ćemo verovatno sada da otvorimo. Zatim ovde se izlazi na terasu, ovako izgleda, malo pre smo bili tamo, sad smo ovde. Ovde dole imaju neke prodavnice, ovo je nastavak terase, ali tu verovatno nećemo ni zalaziti. Znači odavde se vidi more, bukvalno smo jedna ulica od mora, što je odlično. Nećemo morati puno da se cimamo do plaže. Uglavnom da, jako mi se sviđa, pogotovo pogled, ovo sve mi je onako nekako tropsko. Sada opet ulazimo ovde u sobu od mame i tate. I da, to je u principu to, sad samo kružim i glupiram se, ćao Marko. Nadam se da se vidi nešto. Stigli smo na plažu, sad ću vam snimiti okolo sve, a mislim ljudi me gledaju okolo i onda mi je baš glupo da snimam vlog. Gucci mane. Izašli smo u šetnju, idemo ka plaži da jedemo giros napokon, tako da... Ovo vam je moj outfit trenutno, ništa specijalno. Sada ćemo sesti da jedemo napokon i onda vam se javljam. Jasno, pomislila sam da sam pronašla u Beogradu giros koji može da liči na grčki, ali verujte mi, ništa nije kao pravi grčki giros. Znači, najela sam se ko svinja, kako ću lepo večera da zaspim, nije vam jasno. Sad idemo malo da prošetamo do Asprovalte, pa vam se javljam kad stignemo tamo. Stigli smo u Asprovaltu, uzeli smo sladolede, ne znam da se sećate od prošle godine, ali ovo je nešto najjače što postoji. Tu su Marko i Ema. I oni jedu, ne znam gde se nalaze.